Oho, crna je moja omiljena boja. A torta je moja omiljena hrana. Kako je to lepo. Oho. Wow! Jo, vidi, sad smo i mi obojene. Ja sam roza. To mi je omiljena boja. Ali to nije sve. Izgleda da nas čeka nešto mnogo dobro. Ukrašavat ćemo torte različitim slatkišima. Ja imam crni korneti sa sladoledom, čokoladu i Doritos. Sve ovo obožavam. Pogledajte kako čokolada liči na zubi dinosaurusa. To je baš moćno. Da, lepota. Odlično mi ide, ali to još nije kraj. Sad ću uzeti Doritos. Ukrasit ću sa njim tortu sa strana. Tako će izgledati brutalno. O, da, divno. Ne mogu da odolim, moram probati. To je... Jao, to je jako ljuto. Joj. To je bilo jako smešno. Da si vidjela svoje lice? Dobro, vreme je da ja ukrasim svoj deo torte. Ja imam žvaku Huba Bubu, kuglice i jednoroze od roze čokolade. Mislim da će kuglice odlično izgledati ovdje. O, da, lepota. Ali nešto nedostaje? Tačno. Huba Bubu mogu staviti sa strana. Izgledat će odlično ovdje. Da, jesam rekla. To je prelepo. Ne, uopšte nije. Ok, sad su na redu korneti sa sladoledom. I oni su ljuti, dakle savršeno će se uklopiti u dizajn moje torte. Ovo nije torta, već neko čudovište. Šta? Vidjet ćemo koje čudovište ovdje. O, to je dobra ideja. Jao, Hana, sad imaš rog na čelu. Što? Pa to je cool. Ja imam roza jednoroge i sada baš liči na njih. Ovo? Šta je ovo? Izgleda da je vreme da ukrasimo sljedeći sloj. Ja sam dobila oreo kolači i slatke lobanje. O, da, to je sve baš u mom stilu. Dakle, lobanje ću zalepiti sa strana. O, ispada baš lepo. O, ne mogu da odolim. Moram probati jedno od njih. Izgleda divno. I ukus je baš dobar. O, oduševljena sam. Hana, hoćeš da probaš jednu lobanju? Neka, hvala. Plašim se lobanja. Sad ću ja staviti nešto sa strana, ali nešto slatko. Naprimjer, ove slatke jagodice. O, da, izgledaju sjajno na moje roze torti. Uj, to je gadno. Dakle, sad su na redu oreo kolači. Okrugli su i plitki, dakle, mogu ih staviti ovdje. A jedan kolač ću pokloniti Hani. Eto ti, izvoli. Neka, hvala. Previše su mračni. Roze makaronci su mnogo bolji. Sa njima će torta izgledati još bolje. O, to je preslako. Ovo je torta iz mojih snova. Nije loše, ali moje strane izgleda mnogo bolje. Nije tačno. O, i još slatkiša. Šta će biti ovaj put? Ovog puta sam i ja dobila mnogo čokolade. Dobro, hajde da ukrasimo posljednji sloj nekako originalno. Predlažem da uradimo to zajedno. Šta misliš? Slažem se. Na donjem sloju ćemo napraviti tablu za šah. To će biti jako slatko. O, da, divno. Wow, pogledaj šta je ispalo. Ovo je pravo kulinarsko remek delo. Svaka nam čast. Dakle, pošto je torta spremna, možemo je pojesti. Hajde da probamo šta smo napravili. Ovo je jako ukusno. Posebno mi se sviđa kombinacija torte i žvake. Mogu čak i balon naduvati. Nancy, pogledaj. Hajde, probaj sad ti.
Šta? Zar je stvarno toliko ukusno? Dobro, jedva čekam da probam. O, da, bila si u pravu. To je zaista predivno. Divno. Mnogo mi se sviđa. Ekstra. Hana, probaj moj deo. To je zaista predobro. Jel da? Dobro, sad ću probati. Baš me zanima kakav je ukus. Wow! Ideja sa ovim čokoladicama je bila super. Svaka čast. Da, priznajem, ovo je dobro. Nancy, hoćeš sad da probaš moju tortu? Naravno. Jedva čekam. Prvo ću probati ovu kuglu. Baš je lepa. Iskreno nisam očekivala. O, da, i torta je divna. Jao, ne mogu više da čekam. Moram probati drugi sloj. Sigurna sam da je najlepši. Probat ću jagodu i jednoroga. O, da, roze čokolade je najlepše na svetu. O, da, oduševljena sam. Hana već jede drugi sloj. Znači ja mogu. Imam ovdje kornete i lobanje. Mislim da će to biti odlična kombinacija. Sad ću da probam. O, da, znala sam. To je jako ukusno. Misliš li isto što ja? Nećemo se zaustavljati. Poješćemo apsolutno sve. O, blago nama. Da, slažem se. Hajde da pojedemo svaku mrvicu. Jo, kako sam preživela bez ove torte. To je najlepše što sam ikad probala. Nemam reči. Da, slažem se, drugarice. Ne razumem koji ludak je izmislio dijete. Nikad ne bih mogla da odbijem takvu tortu. Prelepa je. Da, ne mogu da se zaustavim. Ni ja isto. To je jako slatko i jako ukusno. O, da. Sad sam se najela. Ne mogu više. Ni ja. Jao, Britney, gde smo? Treba već da budemo tamo. Hajde, pogledaj u mapi, ne mogu više. Ok, hajde da se zaustavimo i pogledamo. Aha, mi smo tu. A naš cilj je tu. O, to je ispred našeg nosa. O, da. Konačno. Kako je dobro što smo našli ovo slatko tajno blago. Cool. Nešto se dešava. Joj, i jesmo to u izazovu? Neverovatno. Čokoladna hrana protiv bubblegum. Devojke, šta je kod vas? Liči na medeni žele, ali jedna ima sa ukusom bubblegum, a druga sa ukusom KitKata. Hajde, šta pre da probamo? Šta čekate? Ja sam prva. Stiskam flašu. O, da. To je predobro. Čokoladni žele. Oduševljena sam. Došla mi je ideja. Uzimam štapić od sladoleda. Ubacujem ga u žele. A sada stiskam. Eto, gledajte. Izašao je sladoled. Predobro. Treba ga samo zalediti. Imam sprej za hlađenje. O, da. Zaledio se. Vreme je da ga probam. O, predobro. Blago meni. Dobro, sad je moj red. Stiskam flašu. O, to je jako ukusno. Baš mi se sviđa. Sad ću da naduvam balon. Gledajte. O, da, kako moćno. Hoću još. Baš dobro. Treba mi veliki balon. Eto, spremna sam da ga naduvam. Wow, uspelo je. A sad ću ga vezati. Pogledajte, sad imam svoj roza balon. Cool. Jess, ovo je za tebe. Cool, hvala. A ja mogu naduvati još. Eto, još jedan balon. Izvoli, Jess.
Britney, koliko balona želiš napraviti? Kad ćeš prestati? Jo, Britney, ne mogu više da ih držim. O ne, sad ću odleteti. U pomoć! Jess, gdje ćeš? Šta je to palo? Pa to je čokoladni sladoled. Predobro. Spasite me! O ne! Ptica će sada probušiti balon i pašću! Padam! U pomoć! Opa, roza žvaka. Jedva čekam da je probam. A šta je kod tebe? A kod mene je čokoladna žvaka. Jedva čekam da naduvam balon. Ukus je divan. Wow! I balon je ispao super. Pa šta je to? Nemam snage da otvorim pakovanje. Hajde! Zašto neće? Ili ću je slomiti, ili iseći. Da. Šta? Ni to ne pomaže? Dobro, onda ću je istući. Ni to ne pomaže? Ojoj! Šta je ovo? Ideja? Jao, kako? Šta? Eksploziv? Kukavica? Hajde! Otvaraj se! Neverovatno! Ni to nije pomoglo! Ne mogu da verujem! Šta? Ozbiljno? Sve je bilo tako jednostavno? Kako sam smotana! Hvala ti puno! Konačno ću probati ovu žvaku. Jao! Ukus je super! I baloni su ekstra! Jao, Zak, sav si se umazao? Pošto? Baš me briga. Imam ideju. Obrisat ću se hlebom, a onda ga pojesti. Nije loše. Dobro, nastavit ću da jedem svoju žvaku. Mnogo je lepa. Planiram da pojedem sve do kraja, a onda ću naduvati najveći balon na svijetu. Takav još niste vidjeli. Jeste spremni? Gledajte! Jao! Ovo nisam očekivala. Jao, sad sam sva lepljiva. Kakav užas. Kako da skinem to? Ajoj, presmešna si. Trebalo si ranije da razmišljaš o tome. Prestani da mi se smiješ. Hoću tortu, a brže spremite. Tortu? Zanimljivo. Imam jednu ideju. Prvo ću sastaviti tortu. Moja torta će biti plava. Naneću krem. I izravnati ga. Odlično. A sad ću posuti sve plavim bombonama njorc. To je prelepo. Ne mogu da odolim. Moram da probam. Odlično. A sad ću dodati malo više tečne bombone. Da. Tako je lepa i privlačna. Da. Pogledajte kako to lepo curi. Divno. Ne mogu da skinem pogled. Ali to nije sve. Ostalo je posuti sve pucketavim bombonama Poprox. Uzet ću ovaj prah rukom i bacati ga u tortu, ovako. Tako će izgledati mnogo lepše. To je to. Oho, Etane, imaš aparat sa žvakama? Da, skloni svoje ruke. Dakle, ukrasit ću svoju tortu žvakama. Treba mi roza žvaka. Da, imat ću lepu roza tortu.
Sipat ću žvake u centar. A nekoliko žvaka ću razvaljati oklagijom. Eto, sad imam veliki listić od žvake. Mogu pokriti svu tortu sa njim. Eto, sad je moja torta postala roze. Prelepo. Ostalo je staviti gore malo roze žvake i zalepiti etiketu Huba Bube. Na kraju malo roze šlaga i to je to. Ja sam završio. A ja ukrašavam tortu bombonama Maltesers. Odlično, ubacila sam sve bombone u sredinu, a sada vadim KitKat. Poređat ću ga u krug. Tako će torta izgledati još lepše. Divno. A preko ću sipati mrvice od Oreo kolača. Obožavam Oreo. To je to. Moja torta je spremna. A Lindsay, prijatno. Prijatno, Lindsay. Wow, kako cool. Hoću da probam svaku tortu. Počet ću od ove plave. Izgleda ekstra. I ukus je dobar. Da, sviđa mi se. A sad je na redu roze torta. Oho, unutra je žvaka. Super. Sad ću da probam. Mogu naduvati i balon. To je baš zabavno. Ostalo je probati čokoladnu tortu. Wow, izgleda odlično. A kakav je ukus? Prelepo, obožavam čokoladu. Divno. Marina torte pobedila, čestitam. O, stvarno? Moja torta je najbolja. Hvala, Lindsay. U tanjiru je potpuno prazno, a tako sam gladna. Ćao, mala princezo. A zovem se Barbie i došla sam da te nahranim. Jao, šta je to? Izgleda strašno. Ćao. Došla sam da kuvam. Divno, onda hajde da započnemo izazov. Dakle, morate spremite žele u flaši. Obožavam žele. O da, sad ću napraviti najbolji žele. Ali prvo moram napraviti poziv i poručiti hranu. Kako je dobro što postoji dostava. O, evo mojih proizvoda. Kako su sve brzo dovezli. Sada mogu početi da kuvam. Za početak nam treba Huba Buba i čokolada. Jao, nešto nije u redu. Šta da radim? Oho! Šta je to? Ova ruka je baš strašna, ali jako mi je pomogla. Hvala puno. Sada uzimam šerpu i sipam njen sadržaj u ovu divnu flašu. Pažljivo da se ništa ne prospe. Odlično! Flaša je puna i izgleda prelepo. Hvala ti, draga ruka, baš si mi pomogla. Evo ti poklon od mene. Stvar, marš odavde. Treba će mi med. Nabavit ću ga uz pomoć eksploziva. Odličan pogodak. Košnica sa medom je kod mene. Svaka mi čast. A sad ću dodati med u flašu sa kolom. Da, odlično. Flaša je puna. Sada treba ohladiti njen sadržaj. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. O, osjećam mraz. Kao da je sad zima. Sve je spremno. Wow, ne mogu da verujem. Toliko žele, sve za mene. Probat ću prvo kolu. Pa, nije loše, ali mislila sam da će biti ukusnije. Da vidimo kakav ukus ima roze žele. Izgleda jako privlačno. O,
O da, to je divno. Baš ono što sam htjela. To je najbolji žele. To, pobedila sam. Znala sam da sam najbolja. Dakle, moram skupiti ove krofne. Tako je. To, pobedio sam. Pobeđuj ti zajedno sa nama. Instaliraj igricu Multidosort u Google ili Apple Store-u. Sljedeći zadatak će biti da spremite ovakvu lepu tortu. Odlično, hajde da krenemo. Dakle, treba će mi 2 kore. Uzet ću 2 kalupa, jedan manji, drugi veći. I seći krugovi. Tako je. A sad ću to sve sastaviti. Pogledajte kako je lepo ispalo. A zatim ću dodati fil. I ponoviti ovako nekoliko puta. A da bi bilo još lepše, premazat ću tortu sa krajeva roze filom. A ovom lopaticom ću sve pažljivo razmazati. O da, odlično mi ide. Također će mi trebati nekoliko čokoladica. Pažljivo ću slomiti čokoladu na male komade. Napravit ću lep i ukusan mozaik oko torte. A preko ću staviti lep roze fil i dodati čokoladna srca. O da, ispalo je baš slatko. Moja torta je spremna. Wednesday, a kako je kod tebe? Kod mene je sve odlično. Nemoj me tako gledati. Uz pomoć belog fila ću napraviti ovakav uzorak. Treba premazati svu tortu. Da, tako je. Odlično. Sada treba dodati crvene boje. Za to ću koristiti ove špriceve. Sipat ću sav sirup na tortu. O da, svaka mi čast. Sve je spremno. A ko je to? Hrana. Hoću da jedem. Treba mi vaš mozak. Je li uvek tako nervozna? O, mozak. Joj. Skloni ruke od moje torte. O, trebaju mi tvoje oči. O, ne vidim ništa. Tako ti treba. Stavit ću oči u moju tortu i to je to. Jo, šta je to bilo? Dakle, torta je spremna. Prijatno, a? Konačno su moje torte spremne. Jo, a šta se desilo s ovom? Izgleda da je malo povređena. A nema veze, ipak ću je probati. Unutra izgleda baš neobično. Pa, skroz i obična, ništa posebno. O, a ovo je već zanimljivo. Torta u obliku mozga. Probat ću. Wow, to je divna torta. Baš mi se dopala. Naravno da je pobedila Wednesday. Čestitam. To, pobedila sam. Drugačije nije moglo da bude. Vreme je za ručak. Morate mi spremiti burger. Naravno, to je lako. Računaj da je burger već spreman. Napravit ću pljeskavicu. Od ovog komada mesa ću iseći najnežnije pače i napraviti mleveno meso. Hej, Ruko, imam posao za tebe. Hajde, okreći brže. Tako je. Sada treba ispržiti pljeskavicu. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Treba će mi moja knjiga čarolija. Da, tako je. Pljeskavica je spremna. I neću morati da perem tiganj nakon spremanja. Samo 100. Šta ćeš reći na to, Barbiko? Kakav užas? Halo, Ken? Treba mi pljeskavica za burger. Da, naravno. Eto, hvataj. Odlično. Hvala puno. Miris je super. Preko će staviti sir, listovi sveže salate i nekoliko komada paradajza. A sada najvažniji sastojak. Sos. Naravno, roze boje.
Odlično, burger od barbike spreman, svaka mi čast. Ubacit ću nož unutra. I dodati malo kečapa. Završila sam. Prijatno, mala. Wow! Šta je to? Ovaj burger ima tešku sudbinu. Sad ću ga probati. Wow, tako je veliki. I ukusan. Mnogo. Ne mogu da se zaustavim. To je divno. Oduševljena sam. A sad je red na ovo roze čudo. Šteta što je izgled mnogo bolji nego ukus. Čak mi je žao. Wednesday je pobedila. Čestitam. Nije ni čudo. Oduvek sam znala da